Ne pišem dugo, od skoro sam počela da pišem, a ovo je moja prva knjiga, recimo jedno godinu dana. Malo duže potrajalo oko štampanja i tako, ali eto sad imamo to. Dobro, Stevane, vi ste pogledali, pročitali neki vaš komentar za knjigu? Pa ovako, ova je knjiga trebala Radmila da izda kao sam izdat, a onda smo se umešali mi upravo zbog toga što je Radmila rekla malo duže trajalo. Umešali se kreativna radionica Balkan i Beo knjiga, tako da smo mi suizdavači. Onda smo mi rešili, Radmila imala ideju da snimi diskić jedan, onda smo mi taj disk snimili u studiju Jovana Stojiljkovića, to je jako važno napomenuti. Jovan Stojiljković je autor svih hitova grupe Elisa od Sanje posle 9 godina i tako. Tako da je praktično, i muzika je u stvari originalna Jovanova muzika, Radmila na njegovu muziku recituje poeziju i to je, mislim da je to sasvim lepo. Lepo, to je sad neki novi trend? Pa ne znam da li je to trend. Nisam ni razmišljao nikada o tome kad se pojavila. Radmila se pojavila i rekla, ja bih da snimim disk. Mislim, ja ne znam nikog ko ima studiju, onda znam samo Jovana Stojiljković. Je li je to možda Radmila trend u svetu? Dakle, vi dolazite? Ma ne znam, ne, meni se tako to učinilo. Da treba da bude lepo, da. Ljudi ne čitaju puno, zato ja i pišem kratko. Ovo nema se puno vremena i onda možda neko kupi knjigu, a neće ni da pročita, a onda neka sluša disk. Vi ste rodom iz Žitorađa, premijer vam je komšija, a ceca vam je kuma. Dobro je neko koji to balansirate. A živite u Luksemburgu, ili tako? Moja Žitorađa rodna inače i plodna. Isto se tiče muzike i sve nas Bog i političara i pesnika. Hoćete biti ljubazni da mi pročitate jednu pesmu? Ona nenaspavana. Čudna je ona pomalo bila. Nasmejana, vesela, rečita i mila. Ali u tami spavaće sobe kad uredno odloži osmeh za sutra, postaje prava, postaje tužna. I ako zaspi, kad bi se probudila, umjesto šminke samo je osmeh oblačila. Svi su u njoj gledali pobednicu, niko u njenim očima nije naslutio setu i nedoumicu. Dalje kako, još koliko dugo, ovako moja tugo. Još jedna budna noć. Jedna moja pesma. Lepo, jel se sećate kada ste napisali, gde ste napisali? Pa u Luksemburgu uglavnom. U Srbiji slabo pišete? Ne, ne živim ovdje, živim gore. A kako uopšte nastaje pesma? Sjetite se tog trenutka, u autu ste, u hodu ste, sedite, spavate, pa se zedite, ustanete? Ne, najčešće spavam i onda ustanem i onda moram da... Čak ni ne pišem, nego odmah otkucam na Face, to nam je sad to moderno sredstvo komunikacije. Tako to. Koliko ima pesama u ovoj knjizi? 124, ja mislim, tako 123. Evo, telefon, poštovani gledalci, 310-011. Javite nam se koliko ste raspoloženi da dobijete jednu Radmilinu lepu knjigu. Stevane, vi ste kompetentni. Šta se dešava sa autorima? Ima li talentovanih autora koji pišu pesme? Kako da ne? Ja mislim da nikada nije bilo više knjiga nego sad ovo krizno vreme. Naprosto ljudi su očigledno vezali za nešto što je kreativno da rade. Mislim, šta drugo? Nema novaca. Nije baš sjajna situacija. Za prodaju nije sjajna, ali za kreativnost je očigledno sjajna, zato što ljudi, kažem, okreću se onome što mogu da rade. I što vole. Da, naravno, što vole. Radmila, ovo je vaša prva knjiga, ali tako? Jel možda već u pripremi? Imam ja materijala za još jednu istu zbirku poezije, a imam i još, to ćemo, mislim, sljedeće da radimo, pripovetke ili neke moje pričice iz Žitorađa, naravno, sa mojom bakom. To su pričice iz života. Znači, bit će nešto drugačije od ovoga? Da, mnogo drugačije. Jel imate već u planu nekoliko priča? Jeste već napisali? Imam par priča, mislim, gotova zbirka već, ali zbirka ili kako će biti. Dobro, znači, mi kad se budemo vidjeli u junu, može to da bude i gotova. Ovdje ste mi doneli, Stevane, neke knjige za gledalce. Da kažemo nešto o tim. Naravno. Danas je Sveti Sava. Da, danas je Sveti Sava i setio sam se da moj drug Dragomir Rajić i ja smo napravili jednu knjigu pesme o Svetom Savi. Obzirom da je Sveti Sava školska slava, imamo nekoliko knjiga koje bi poklonili dečici u stvari iz Pazove. Pa ko hoće neka se javi, će treći telefon. 310-011. Tako je, a opet ja sam poznat u stvari po tome što priređujem zbirke viceva.
No, mislim, po tome ne izgleda ljudi najviše znaju. Tako da sam priredio nekih 6 knjiga viceva za decu. I opet doneo sam i ne znam neku količinu, 5 ili tako knjiga viceva za decu. Pa opet, pošto je Sveti Sava za decu, mislim, onda ćemo i knjige viceva za decu. A neke drugu puta neke druge knjige za neku drugu. Radmila, da nam pripremite još jednu pesmu. Da, jel treba? Da nam počitate. Treba, zašto ne? Već kad ste došli, zašto ne? Koliko ostajete u Srbiji? Se vraćate uskoro za Luksemburg? Trebala bih, ali možda trebam da vidim sad oko ovih promocija šta ćemo i kako ćemo. Trebane, da, to sam baš teo da vas pitam. Promocije su u planu, šta je uopšte u planu kada je Radmila u pitanju? Radmila juče imala promociju u Beogradu. Koja je odlična. Ture, pa, da, jako prošla. Lepo prošla. Imaćemo uskoro na YouTube-u snimak, pa će ljudi moći to i da vide. Nažalost, vreme nas je, nije nas poslužilo. Posle toliko lepih dana, evo sad je zaledilo Beograd i ljudi ne izlaze baš tako. Međutim, ipak je sala bila pristojno popunjena.